A u hitnoj službi od nedavno rade tri lekarske ekipe, jedna u ambulanti, a dve na terenu. U funkciji su i dve telefonske linije preko kojih građani mogu pozvati prvu medicinsku pomoć. Samo za 12 dana obavljeno je čak oko 170 terenskih intervencija. Preopterećenost hitne službe u kojoj je i preko 100 intervencija dnevno zahtevao je veći broj ekipa. Jedno ambulantno vozilo nije moglo da stigne na sve adrese sa kojih je tražena pomoć. Odnedavno je u funkciji i drugo vozilo. U hitnoj službi tvrde da ima slučajeva kada Novopazarci nepotrebno pozivaju broj 194. Od decembra meseca prošle godine služba hitne medicinske pomoći sa sanitetskim prevozom radi sa dve ekipe na terenu i jedna ekipa je u ambulanti. Imamo jako puno terena, negde za ovih 12 dana 2015. godine već smo imali 170 intervencija, što na javnim mestima, što u domovima naših sugrađana. To je veliki broj terena, imamo veliki broj poziva za terene. Nekad ti tereni nisu medicinski indikovani, ali ipak ekipa mora da izađe da vidi o čemu se radi. Zato bi ovom prilikom i apelovala na građane da pozovu hitnu pomoć samo kad je hitna pomoć neophodna njihovim najbližima. Da ne bude zloupotrebe, zato što jesu dve ekipe, stižemo i uradimo mnogo više posla nego što smo mogli ranije, međutim ne treba zvati hitnu pomoć ako to nije neophodno, jer neko drugi u tom trenutku kom je hitna pomoć potrebna će ostati bez lekarske pomoći. Novopazarskoj hitnoj službi se poslednjih dana javljaju hronični bolesnici kojima ove vremenske prilike ne pogoduju. Intervencije na terenu se uglavnom obavljaju kod onkoloških pacijenata, kada pacijent izgubi svest, a i pruža se pomoć prilikom saobraćajnih nesreća. Međutim, ovih dana povećan je i broj pacijenata sa povredama na ledu. U toku 24 časa najmanje 10 osoba se javi zbog povreda, zbog pada, zato što ima poledice i okolo kuća i na ulicama. Tako da ono što je specifično, to jesu starije osobe i kod njih su te povrede mnogo ozbiljnije, takođe i teže zarastaju. Hroničnim pacijentima lekari savjetuju da redovno uzimaju propisanu terapiju. Onima koji idu na ulicu da se čuvaju leda, a roditeljima da decu bez preke potrebe ne dovode na hitnu službu.